Doćete da sklonite jednog čoveka, bi spasli ceo narod, vi to možete da uradite. Znači onda je hteo da reši problem Zelenski, on bi problem Zelenski rešio kao što su rešavali neke stvari po belom svetu vezano za neke koji su izdali Rusku federaciju. Znači pričam da je cela priča zaokružena oko jedne priče i on i dan danas može da reši Zelenskog doći. Znači nekome sve ovo odgovara. Ne sviđa mi se ova priča zahuktava mnogo veću priču i neće se ovo bajno i sjajno završiti.